Vraćanje vojnog roka ima da uništi tinejdžerima i deci detinjstvo, jer svi od 18 do 30 godina moraće da idu u vojsku. 75 dana je služenje vojnog roka u Srbiji i svako je obavezan od 18 do 30 godine da ide u vojsku. I Hrvatska je uvela sličan zakon, tako da će morati omladinci da idu da služe vojni rok. Međutim, da li će stvarno njima ta vojska uništiti detinjstvo? Da li će uništiti tinejdžere? Da li će ih naučiti kako oni kažu da ratuju za interese političara i da li je u stvari ta vojska toliko veliki problem? Kod mene je opet postojao mit, bar u mojoj porodici, ko nije služio vojsku ne može da se oženi. Također, ja neko ko je služio vojsku 2013. godine, ispričat ću ovome videoklipu moje neko viđenje celo vojske, reći ću i dobre i loše stvari koje sam u vojsci stekao. Također da napomenem, nikome ne pametujem, samo govorim ono što sam ja proživao iz moga ličnog iskustva. Te priče kako će uništiti njima detinjstvo vojska i kako će vojska u stvari njima napraviti katastrofalne posljedice za ceo život i da će oni ići da ratuju pošto služe vojni rok, za interese političara je totalna glupost. Vojska je itekako dobra. Objasnit ću u nastavku videoklipa zašto. Svi koji želite, obavezno mi ostavite vaš komentar na temu koju obrađujem. Vi koji niste, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. A mi sad idemo u videoklip da detaljno sagledamo ovo sve i da jednostavno malo ublažimo ove komentare novinara koji u suštini izgleda stvarno nisu služili vojni rok. U 2013. godine odlučio sam sebe da prijavim za samo služenje dobrovoljno vojnog roka ili ti da budem vojnik po ugovoru, kako kažu, da budem neko ko je profesionalni vojnik. I ja sam prijavio se, uspeo sam da prođem regrutaciju koju sam imao u Niškoj bolnici ili ti tačnije na samom Niškom aerodromu gde im je vojna bolnica, gdje smo išli tamo da nas testiraju, radili su nam sve merli kilažu i prošao sam regrutaciju. Posle toga sam dobio poziv gdje sam morao da se javim u maju mesecu 1. maja u kasarnu Sinkovci u Leskovcu. Tamo sam proživao sve i svašta. Ispričat ću u videoklipu šta sam tačno proživao i šta je u stvari vojska kakav utisak ostavila na mene. Također da napomenem, nećete više imati mogućnost da tražite od tate i mame da vam donesu keks i mlijeko pored računara u krevet. Nećete više imati mogućnost da vaš veš bude ispeglan, sami ćete ga peglati. Morat ćete naučiti kako se pere veš, jednostavno kako se drži lična higijena, da kada ustanete neće baka, tetka, strina, stric, tata, mama, neko za vama zategnuti krevet, da mora vaš ormar da bude spakovan, odelo stavljeno pod šapku ili ti beretku kako god da je imate ili pod kačket. Ja sam nosio uniformu M8, imao sam sam kačket, tako da interesantne stvari ćete tamo naučiti, da zašijete dugme ukoliko vam pukne na bluzi, jednostavno ćete naučiti da je timski rad najbolje nešto što u stvari možete u vojsci da imate, također ćete sami naučiti da morate da slušate komande, da jednostavno vaš starešina u vojsci je upravo vaš roditelj koji je tu za vas celoga života. Da nećete moći da odgovarate tati i mami, bar u vojsci niste mogli da odgovarate. Niste mogli da kažete ja to neću, ne želim, ne mogu, jer za to sve postoje kazne. Rigorozne su, jednostavno naučite da morate da slušate. To upravo vas uče u vojsci, a to posle vojske trebate da koristite kako biste slušali roditelje. A ne danas kada tata kaže, zategni si na krevet ili pomozi mi nešto, a ti da mu kažeš, more matori, nosi se, imam drugačija posla ili imam nešto drugo da završim, ne interesuje me šta ti kažeš. Postoji onaj mit, ko nije završio vojsku, ne može jednostavno ili ti služio vojsku, ne može da se oženi. Da li je taj mit stvarno tačan ili netačan, ja to ne znam. Ali i tekako vojska napravi od čoveka dosta dobrih stvari. Nauči vas disciplini, nauči vas poštovanju starijih, nauči vas jednostavno da ne možete da odgovarate nekim ljudima zato što jednostavno sebi dajete za pravo. Također vas ta ista vojska nauči da morate da funkcionišete kao tim. Kada funkcionišete kao tim, da niste sami. To vas vojska uči, jer jednostavno tada shvatite koliko je dobro imati što više prijatelja, što više pomagati jedni drugima, jer čovjek na svetu nije rođen da bude sam, nego jednostavno da ima svoj tim, svoju ekipu, svoje prijatelje, krug ljudi koji će jednostavno biti tu uvek za vas. I tekako se razne stvari nauče u vojsci. I jako je bitno da imate i organizovan ručak, imate organizovanu večeru, doručak, ustajanje u 5 i 10, jednostavno pranje zuba, lična higijena,
rendgena, posle toga idete na drill, radite vežbe i tako dalje i tako dalje, pa učite, imate školske časove u vojsci, svašta nešto, pa posuljanske livade, gađanja, svašta nešto učite. I te kako je vojska interesantna, ali dok služite vojni rok, nema ni tate ni mame, samo će vam doći 45. dan, kada ispunite sve što treba, naučite da sami marširate, naučite strojev hod i tako dalje i tako dalje, gdje ćete onda imati zakletvu. Posle zakletve, kada to podložite, onda ste vojnik i jednostavno onda tek ulazite u služenje vojnog roka. Interesantne su stvari koje su se tamo dešavale i jako lijepi stvari imam kao uspomenu i te kako danas tamo te nauče da ne možeš da visiš na internetu, da ne možeš da podigneš sve četiri u vis, ljudi su dolazili sa 100 kila, izlazili su sa 60 kila, samo zato što se u vojsci radi. Jednostavno naučiš da je rad spasio čoveka i da čoveka održava u životu. Tako da nije ceo koncept na tome pušku u ruke, idem da ratujem, idem da pucam. To uopšte nije tako u vojsci, niti uopšte tako vojska funkcioniše. Mislim i tekako da je dobro da omladinci danas idu u vojsku. Da nauče se disciplinu, redu, jednostavno da ne možeš da spavaš do 3-4 posle podne, nego da je u 5 i 10 ustajanje, da ležeš u pola 9. Posle nema ništa drugo, jednostavno nema višenja na telefonu, nema igrica, nema ničega. Jednostavno si prepušten sebi i ljudima oko tebe. Te jednostavno naučiš da funkcionišeš kao tim. Mnogi će promijeniti svoj stav, mnogi će kukati, mnogi će tražiti da izađu iz vojske, ali to ne pali. Za neću imaš kaznu, za ne mogu sam će lekar proceniti da li možeš. Za ne želim, ideš malo u vojni zatvor, pa ćemo poslije da naučimo da li želiš ili ne želiš. I tekako interesantne stvari, opet kažem, imaju tu da se dešavaju. Proživjet ćete svašta nečega lepoga i shvatit ćete u stvari da vojska u stvari nije toliko loša. Te priče novinara, svih ostalih koje su tu izvikane kako decu uče da ratuju ili ti da drže pušku kako bi poslije slali u ratove, su jako glupe. Jednostavno, vojska nije nešto gdje se ti učiš samo kako bi, ne daj Bože, nekoga ubio ili ne znam nija šta bi radio. Naravno, ti učiš kako da braniš svoju zemlju i da verno služiš svojoj zemlji, svoju otadžbinu da braniš ukoliko dođe napad od neprijatelja. Ali te niko ne uči da ideš da ubijaš ili ne znam nija šta, već jednostavno samo da braniš svoju državu i da jednostavno braniš njen suverenitet, što je normalna stvar. Sve ostalo su samo gluposti i ratni zločini za koje trebaju ljudi da odgovaraju koji su to počinili. Tako da to vojska uopšte ne uči ljude. Sve su neke gluposti koji dan danas ljudi veruju u to i ono što pišu novinari. U moje vreme dok sam ja išao, kad neko kaže, a kako ću ja da idem u vojsku? Pa nećete više moći da čupate obrvice, nećete moći više da se zalizujete na stranu, da pustite kosicu, jer vas po samom dolasku i prijavi u kasarnu čekaju lepi ljudi koji će vas ošišati na ćelavu ukoliko to bude potrebno. Jer sve mora da ide pod beretku ili pod kačket i jednostavno ćete naučiti da morate da budete skockani i sređeni. Također, kada sam ja išao i devojke su isto išle, služile su vojni rok, niko od njih se nije žalio i sve funkcionisalo kako treba. Nikakvih problema nisam imao, niti video da ih je imao neko od tih ljudi ili tih devojaka koje su bile. Zdrave žive, neke rade u vojsci, neke ne rade, završe samo vojni rok. Htjele su jednostavno da steknu to iskustvo i da jednostavno vide šta je vojska. Kada jedna žena može da prođe obuku za samog vojnika ili ti da prođe vojni rok, zašto ne bi mogli muškarci? To što su danas muškarci mrzovoljni pa ne žele mnoge stvari da urade, i te kako naučiš da možeš da uradiš. Pa kad se vratiš iz vojske, zaposliš se, pa sredi svoj život, jednostavno naučiš da moraš da se boriš, jer sve je borba. U vojsci nema ne želim, odustaću. To nema, ideš napred, gaziš napred i sve možeš, sve je do tebe i tada shvatiš u stvari koliko ti kao jedinka možeš dosta toga u životu da napraviš. A kada si okružen dobrom ekipom, dobrim ljudima oko sebe, itekako možeš mnogo više toga da napraviš. Tako da uvođenje samoga vojnog roka za mene iskreno je interesantna stvar, ja sam prošao to, ali jednostavno iće druge generacije koje će itekako dobre stvari tamo naučiti, bar ja tako mislim, i mislim da uopšte ovo nije loša odluka i da trebaju svi da prođu vojnu obuku. Većinom ljudi koji prate mene stariji su i sigurno su oni prošli vojnu obuku, pišite mi dole kako je bilo vama. Ja sam se prelepo proveo u Leskovcu, posle su me prebacili u Gornji Milanovac, u Takovo, ali sam se proveo prelepo u Leskovcu, također i u Takovo. Hvala svima ljudi još jednom koji pratite moje videoklipu i pišite mi vaše mišljenje o svemu ovome, a mi se vidimo u nekom sljedećem videoklipu. Do sljedećeg videoklipa, srdačan pozdrav!